Reci mi, da li se ti baviš nekim sportom? Bavim se nekim sportom. Kojim sportom? Treniram gimnastiku. Koliko dugo? Već 3 godine. I zašto si baš gimnastiku odabrala? Bavim se zato što mi se taj sport baš sviđa. I pravim rastem, lepo se rastežem. Da li ti se dopada još neki sport i šta ćeš sve probati danas na... radit ću gimnastiku, a volila bih da probam neke druge sportove, na primjer kao rukomet,